I pozdrav braće, da je dobrodošli u današnji video. Danas nam sledi po redu druga epizoda serijala Pes u dres. S nama su tu Bigru i Paja Kratki. Ja sam opušten lik, mene ne zanima problem. Bolje da cirkamo to pivo nego da se izbodemo. Pozdrav ljudi. Danas ćemo odigrati ponovo partiju PES, ovog puta će biti PES 2020. Vigro, jesi spreman? Spreman ko puška, brate. Također, prvo što krenemo, obavezno lajkujte ovaj video, pišite u komentarima koji se želi sledećih da dovedemo. I ako niste, subscribeujte se obavezno, što pre dođemo za 100.000 subscribera. I da više ne dužimo, možemo polako krenemo. Koji ćeš tim da uzmeš? Pa šta znam, ja ću Arsenal, eto. Ok, Arsenal, ajde, ja ću Manchester. Inače, igrat ćemo dve utakmice, pošto su po 5 minuta, ne moramo se nadešta malo. Ne moramo. Ajde, možemo krenemo odmah. I samo još prema što krenemo, želio se zahvaliti Sport Roomu koji nam omogući ovaj prostor za snimanje. Imat ćete link u opisu videa i njihov Instagram da ih zapratite. Samo ok. Evo nas, sad ćemo da krenemo. Koji ti prvi kaj izbio koji si igrao? Uf, pa igrao sam ko mali, ja mislim da je to neki 2006 ili tako. Gde su svi igrali? Da, to sam igrao sam sa Burazerom mlađim, svađali smo se mnogo oko toga, srećam se. Se sjećaš možda koju si ekipu najviše koristio? Ne mogu baš toga da sjetim, davno je to bilo baš, ali sjećam se NBA, da smo, mi smo više NBA igrali do duše, to je bilo 2003, ali igrali smo... U taj sam ja isto igrao, to znam da je bio Igor Rakočević, taj nešto u Minnesota, tako da sjećam, da. To sam igrao sa Lakersima, to mislim. Da, tu Shaquille bio baš ono dosta dobar. Sad moram malo ofenzivno na početku da pokažu. Dobro, ovako, samo ovako. Ne, ovo će biti kao 12, posle si ti domaćin. Ajde, molim te. Na tu mogu zavljati. Šta kaš na 3-0? Uf, šta ja radim na cijelu? Nisam imao dugo ovo, nisam baš u nekoj formi, ali... Potrudit ću se, daću sve od sebe. Kao kažu, bitno učestvovati uvek. Ali dobro, ovde kod nas u ovom PES dres serijalu uvek gosti dobijaju poklon. To je poenta serijala. Jer je to baš važno učestvovati. Ajde, ja. Znači, prvo utakmicu sam vidio izgubio Planeta, ne znam kako se to desilo. Ako niste pogledajte obavezno taj video, je bio dosta dobra utakmica. Ću da mogu s Matićem da zavrnem. Ajde, prošli. Šta je ono u nema pojma, nema pojma. Jer je jedan, da. Ne znam što je to tako. Ako ti smeta, možemo da promenimo. Sad je to s Lukem, ali ne? Da, kao namestimo sve mu iz veša kontrola. Da. Kako ti se čini ovaj novi PES? Pa čini mi, u odnosu na 2006, pa... Dobro, da, to je. Je odlično. Jao, bro. Dobar je, stvarno je lepo zgleda, grafika se obija sve na mjestu. Kao ovu utakmicu gledaš, samo što igraš. Da. Ako se pomoći te igrice, znate ti će kod firma biti. Da, ono 3D kad se pojavimo, hologram ide. Stojiš sa Messi-om, onda od prilike dodeš mu loptu. Stvarno lepo je. Da, pa jesno. Messi ima kretanje samo pravo nazad, da mu radi. Da, i ono, ni igrači nisu ličili na sebe, sad svako ono zupolni mi i tako laže, sve maksimalno napravljeno. Gde se detalje vidi? Prvo polo vreme 0-0. Tvrda utakmica se mislim. Dali si da će ovako i oznati igra. Minus golova. Dođemo penale. Ja, to mi je samo glupo, pošto je ovo demo što nemamo penale, to je bilo fora sa Lirom. Nema penale. Pa nema. Okej. Ajde Lukaku, jao bre. Nisi trebao je Manchester da uzmem. Uf, ovo je bio mesarski start baš. Ne sam od crveni, nemoj crveni sudija. Žuti, ne? A to je ništa. Uf, prebacit ću stadion, parking, vode na parking lotka. Nemam osjećaja uopšte, dao polako. Kako faul? E, ovako mi uvek kad igram PES, uvek kad nekako sudije. Sad je Luke Shaw, zemlja drugi žuti, gledaj sad. Dobre, neće. Ono, poslednja opomena pre sviđenja.
Opa, ajde, bravo Martial, ajde. Nije gol! Auuu! Dobro je, je više sreće nego pametno. Če da im ovo opet, brate. Ovdje ga je baš ono prošao. Da, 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 lepo, lepo. A Martial, dobar je Martial. Veti, koliko je to bilo pare, čovjek? Da, da, nisu. Ti se pobrbio ovdje šta je ovo. A što je mogli staviti da igramo s ovim latinoameričnim timama? Pa ajde, da bude, da bude zanimljivije. Može, može to. Sad smo ovo prvo englesko i sljedeće bude sa njima. Baš mi zanima da su ubacili na navijače, pošto kao popadaju su se da su ubacili neka navijenja. Kad ima da li ima, kad ima. Aha. To je stvarno baš u pesu, ima neke koreografije mnogo dobre. Ajde se Martial. Dobro je. Koliko je ovako? Još 10 minuta da izdržimo ovaj i bit će dobro. Imaš sreće, brate, jopa bi te sam bio. Šali si, mislim ono, nismo igrali. A, ja još to radio. Šta bio? Da, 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 si uvijek sam. Sreće, dobro, da smo ruke. Dobro, kad, brate, kad se poraviš, možemo i to da... Da, da. Da, opikamo da vidimo. Ajde, Ashley. Ajde. Dobro. Još 5 minuta. Da. Dobro, da, da, da. Da, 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 da. Sad za kraj, sad za kraj. Trči, trči. Ima vremena. Ajde, a gdje mi podrška? Ja. Čekaj. Nemoj sad kraj, sudija sviraš, moram te. Ajde! Ne, ajde! Izbija. Ja, penal! Ne, kraj. Penal bio, ne, kraj svira. Možda i penal što je. Možda i. Kakav penal bro, ne mogu ići na kakav. Dobro, ali je penal bro. Nema penala. Šta je svirao bro? A ne mušao. A ništa. A, još to. Si ti napravio penal. Nije, ne ste možda simulaciju svirao, možda je simulirao. A možda i faul, eto što kažeš. Ja ne pojmo. Nije se ne javio. Drugi izdržao se ovog prvog teku. Izdržao sam, brate, svaka mi čast. Kako si? Defanziva. Samo defanziva. Dobro, to ti najbolje znaš. Želimo da kalacnjali u Premier Ligi. E, sad to je teže već. Što idemo na drugu utakmicu? Idemo. Evo ti, ako ćeš. Da zamenim se. Može, može. To. Samo laganica, nema mesta za stres. Ja sam picu, pijem Coca-Colu i pikam pesu. Sad ljudi, sad idem na drugu utakmicu, grubi, koji ćeš? Ćemo dati nove. Da vidimo. Ajde, vidimo da je dati nešto ima. Ko ti je da najinteresantniji? Ima to ovaj dio. Zemlji. Ja. Šta? Zemlji. Ja. Šta ćeš ti? Ja ću Flamengo, tu znam da igra, ajde, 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 gabi gol. Ajde, ja ću... Došao ovaj vrijeme. Ko? Dani Alves. Možeš na nas. Sao Paulo, Dani Alves, gdje si tu? Boca Juniors, Boca Juniors to bi možda bilo, ono. Boca Juniors? Da, da, da. Pa da, ono, argentinsko-brazilski, ono, to će biti dobar derbi. Ja, Flamengo, valjda hoće da Balotelli? Da, to sam pročitao. Idi sam X. Da, ti imaš te veze. E, imam gabi gola. Legenda football menadžera. Ode mi sad na R2 prezvuči. Da, i ovo da mi se, još sad ti možete prednost. Vajte sad biti neki gola, da želimo dvije utakmice, da zgolava bad bi bilo. Ovo kratko dosta, ali... Pa da, ali nema već. Na ovom bunjeri se igra? Ma nema, nema sad u ovome. Ne idemo, a? Ne. Uf, uraz je ovo. A mislim da čak i isti stadion. Šta se ja radio? Ne. Ajde. I ovdje se fora, to je ovo tako kad igraš nekim radnim timovima, kad ne znaš koji su igrači, onda ono zanimljivije nekako. Jer uglavnom svi igraju sa istim timovima i onda nas budu iste tekme. Ajde! Jo! Gdje je autogol, autogol? Nije! Ovo je znali finali kupali tekme. Pa da, recimo može tako da bude. Ajde! Sad ga zavrni. A, tako je, braćo, držimo se. Već je 12 minuta prošlo. Da, 12 minuta je prošlo. Još 78. To se znam gleda. Dobro, da mi smo i to možu dva, da više ne znam se šta da. Ono 80 i možda se kreći. Dobro, nekom drugom projeku možemo u NBA-u da vidimo. Možemo, možemo. Gdje će prediti? Možemo, spremit ću se za to. E, to, to. Neće proći ovako. To je karakterizacija. Da, to može bude. Ti da budeš domaćin tada.
Če već kad si rekao da igraš dosta NBA, koji ti od svih tih NBA-a bio omiljeni? Znam da si tu svoj kući spominjao. Jao, ne mogu da se setim ko je to. 2005-icu isto na timu. To znam, to je Carmelo Anthony. To je Carmelo Anthony, jeste, bravo. To je meni, to sam meni da... brat od tetke poglonio taj NBA, to se sećam, bio na All Star Weekend da si igra na zakucavanje, ne znam da se to igra. Da, sećam se toga, to mi je isto jedan od omiljenih. Mogu da setim ko je još bio... Otpiši pa ćemo možda da ti... Čekaj, mislim da je to 2011. ili tako... To je 2K, kada je Jordan se pojavio. Moguće, ali je 2011. se baš Lakers izvini pitalo, je tako nešto? 2010. 2010. Da. Onda je mislim 10. Ili tako, znam da su Lakers tad bili... Ne, kada mislim kada ideš u 2011. su Lakers i bila aktualni šampion. To, zato meni nešto u glavi... To na Andrew Bynum i ta ekipa, tako da, Fischer, Gasol i ostali. Da. To se igra... Ja inače navim za Lakers, ja pazi meni, nisi mi to rako, pazi meni, ja kad sam počeo pratiti NBA, kažeš pa tako 10 godina, pošto ja sam znao Kobe, ja navio sam kao za Lakers prve godine dana, ja sam počeo navijem za Miami, ono, prvo što je prešao malo LeBron, tada u tom periodu i ostaje kao dan danas navijem za Miami, jako su malo loši. Minnesota sam gotivio ono kad su Wiggins i ovi došli, ali sam skapirao da njih nema vajde, da su... A vrati, malo su divi. Da, baš previše. Oklahoma mi je bilo sada u gotima, pošto dosta volim Paula George, koji mi je tako simpatičan igrač. Sad je otišao u Clippers, pa će vidjeti kako će to. Da, vidjet ćemo, ovdje Kavari, to će biti vladno. Biće interesantno. Da. A ovo bura se sam nekako tebi. Čekaj, ajde. Ne, mala gama, mala gama. A glupo je da jedini gola tek bude na tu foru. Da, dobro, pošteno. Sportski fair play. Sportski, bravo. Ja ne znaš ti, da sam je dao tako bilo komentara, bi bilo jedno 100 komentara, ali da sam od neki na glupu foru dao gol. Još jedno polovreme drugi, ja? No, sad gaš, još jedno, da. Da ćemo držati već, šta da se... Prvo što tri čo putinu. Da. Sad je ono klač, sad se lomi. Ti lakše da ti bude na Rejan ili na R2? A šta znam, isto mi, možda... Nisam dugo igrao, tako da mi je sve isto, ono, i ovako i onako ne znam. Dobro, pazi, mislim ono kad smo bili mlađi, mislim ja bar onda kad sam bio klinac, meni ono na R1 uglavnom bilo trčanje, sad u zadnje vreme su promenili na R2 uglavnom. Uff! Opa! Opa! Sevnula je desnica. Zapričao sam ti. Da, uradio si mi na priču. Da. Sve su prebacili. Kao gol, brate. Sad kako se vraćaju svi nazad, ajmo sad iskoristimo ovu. Evo ga, Gabi gol. Babe, vidi ovo, brate, što me moj igrač zaustavio. Da li je ovo normalno? E, čekaj, pričajte samo pauzu, molim te, nešto mi je ova pečutica otišla. Lagano, što je to mi je to? Tehnički problem. Dobri, nije to vlasti, kažeš. Pukao još pola sata, ostalo. Ovo sve, ovo je tvoj golman sve hvata čovječa. Dobri su mi golmani, imam sreće. Baš ti čuvaju vede teka. Ajde sad, ajde. Fal. To, sudija, to sudija. Nije peno. Ma ja. Nije dobro. Dao sam je na polovremenu. Ne znam, će kuće bez manje. Malo sam ga na polovremenu podmitio da bude, da svira ove neke faulove. Domaći teren, brate, morao se. Čekaj, ima i to kao da svira simulaciju, ima, ali da dobiješ... Dobio žuti karton kada je simulacija. Uj! Jao! Šta, Pajo, jao, pa ti vas ne zavljaju! Evo ga! Majicak! Nije, nego vidio sam lep ugao majke mi. Činimo ovo za Slobodana da će prikaže apel. Brate, a mora, ovo je realno moralo. Pola gola ti je ovo bilo, kada ste bila. Da. Dugo si se držao, brate. A, držao sam se. Da, sam još ovih, koliko 15 li držao? Koliko je gleda, 15 minuta da traje. Sad u napad. Pa dobro, 1-0 nije loše kao. Dobro sam znam da ne igraš, ovo je super. Da izdržim još malo i da li smo, brate. Nije dobro. Hvala. Nije dobro. Sad ga baci u kontru, ajde. Ajde, Gabi, gol! I ja, ajde, uzmi mu je! Pazi, što je ovaj tvoj dodao još, gledaj sam... Hvala ti mi koncentracija, gledaj mi. Hvala mu je. Ja, to si meni stvarno nekad desi, mi padne ako se zamislim za nešto, da mi zalutaju misli na tome igra. Ja odigram 2-3, brate, lepo, i onda posle toga džabi igram, ne znam. Ne razmišljaš onda i o nečemu drugom, sigurno, znaš. A i umoriš... To mi je NBA kad igra mi se to često desi.
Znaš šta ti meni, tipa kad imam, ne znam, dva videa i kad se oba igricam u toku dana, na ovoj drugoj već padne ti koncentracija, znaš, ono, izmoriš se. Još meni u sobi dosta vruće preko dana, imam neki ventilator. Jao, brate, pa, da. Rani, gošo. I, jao, gajamo, mora i Gabi gol da ga da. Svaka čast, brate. Opala koncentracija, gotovo kao. Znaš, da se skoncentrisam. Ne, ovo je bilo kao ono iskustvo da kažem. Znaš ovo kad ti jako pričujem. Ajmo i tri, može i tri, i jao. Za malo kašite. Za malo, da. Za malo. Da, rekli smo da ti nula da je kaš. Kaš, a? Da, da. Dobro, dobro. Dobro, sve svakako već 90 minuta. Da. Da, da, da. Da li ima za utešnji gol, dar vremena? Ima za bar. Da, može. Može da bude 4-0. To je to, brate. Nema veze, brate. Dobro je bilo. Ne, već goću, molim. Neka bude epije, sad će vjerojatno biti već napeto. Tu je tvoj teren, da kažem. Da, vidjet ćemo, potrudit ću se stvarno, morat ću vrbim taj NBA. I dobro, kako ti se čini se ovako, PES? E, pa sviđa mi se, iskreno da budem. Dobro, nisam to baš dugo igrao, kažem. Ali ovako, da. Ali je ovako odlično stvar. Popravili su se, imali su. Grafika, sabija, sve ono, baš je... Imali su jedan period, ono, kad su bili malo loši. Da, kakvi su komentari inače ovako, svi ispunili očekivanja, mislim ti? Po, ono, svi, po meni je bilo za ono, čitao sam po internetu, svi su zadovoljni manje više, ja sam isto na lepo izgleda stvarno. Tako ljudi, došli smo do kraja današnje epizode i naravno kao što smo rekli, naši gosti u ovom serijalu uvijek dobiju poklone i zahvaljujući Sport Vision našim prijateljima, u linku ćete imati u opisu stranicu gde imate njihovu najnoviju kolekciju Umbro dresova, tako da je obavezno posjetite. Mi smo ovdje spremili samo diktovati. Danas je malo e-sport kolekcija, pošto to sad je popularno, ja sam spremio moj e-sport dres. Tako da, sad ovo isto ima, pojavilo se skoro, evo vidiš. Jeste sad da je, da, crvena zvezda. Aha. Ali evo ga, ovako vidiš sa mojim. Da, ovo su. Kao što je, da, tako da. Evo ga, mislim vidjela to već kad ga pratite, znate. Tako da evo, ću tebi Miru, da, ti si. Ja sam Partizan, ja sam ali dobro, hvala. Da. Nema veze, da. Da, da. Hvala, buras puno. Možda ću raditi. Evo, pa ti mi kese i viga kao što. Tako ljudi, to je bilo to. Nas živimo video, ako jeste obavezno ostavite like, pišite u komentarima koga sledeće da gledamo, šerujte, subscribeujte se ako niste i do sledećeg klipa, vidimo se. Ćao. Ćao.